U Gornjem Milanovcu održava se tribina inicijative Proglas. Pre tribine okupljenima su se obratili aktivisti kampanje Dokle više. Kampanja se zalaže za masovni izlazak na izbore i čuvanje glasačkih kutija. Na tribini je i naš reporter Nebojša Jovanović. Nebojša, ko sve učestvuje na ovoj tribini u Milanovcu i šta je do sada rečeno? Gorane, ni hladno vreme, kiša i olujni vetar nisu sprečili Milanovčane da u velikom broju dođu na tribinu i da se upoznaju sa Proglasom koji su objavili srpski intelektualci pre desetak dana. Sala je premala bila da primi sve zainteresovane Milanovčane i ono što je zanimljivo, na sam skup došli su i mladi i stari. Na tribini govore profesor dr. Aleksandar Baucal, Gojko Božović, Doroteja Vasić, Maja Stojanović i Momčilo Milošević. Ono što su istakli jeste značaj izlaska na izbore, da ne treba da se pomirimo sa stanjem u državi, a preneta su i neke iskustva iz sveta, primjer Švajcarske, gde građani aktivno učestvuju i da se praktično na nekoliko meseci raspisuju referendumi i građani odlučuju u kom pravcu žele da se razvija njihova država. Sa nama je Petar Božović, organizacija Uzinat. Petre, prvo pitanje, da li ste očekivali ovoliki odziv Milanovčana? Pa svakako nadali smo se da će biti u velikom broju, ali smo i imali očekivanja uzimajući obzir da smo mi praktično do prethodnog vikenda održavali proteste Srbija, odnosno Gornji Milanovac protiv nasilja, gde se okupljao neki značajan broj ljudi. Tako da ovo je samo nastavak toga, a inače mi ćemo i dalje nastaviti tim petkom, kao što to je bilo vreme za protest, na ovom istom mestu da organizujemo neke tribine i slične stvari. Dakle, sama nastavka protesta, samo u zatvorenom prostoru, jer je počelo hladno vreme, očekuje se i sneg uskoro, tako da to je razlog. Posle Beograda i Pančeva, tribina u Gornjem Milanovcu, zaista velika podrška vama. Milanovac je ipak spadao u manje gradove. Šta vam znači ova podrška i koliko je pobeđen strah u malim sredinama u Gornjem Milanovcu? Pa upravo tako, nama veoma znači ova podrška, ali mislimo da se to desilo baš zbog onoga što sam rekao malo pre, da mi nismo odustajali sve vreme od protesta i to je neko uvideo i cenio, tako da to je jedan od razloga zašto su oni izabrali nas da budemo u ta prva tri grada gde će širiti ovaj Proglas. U Milanovcu nije uspeo referendum, većina građana je bila protiv. Na protestima smo viđali i vlasnike firmi, menadžment, privreda u Milanovcu je jaka. Da li je iz tog stanovišta pogleda strah pobeđen? Pa da, mislim da manji je prisustvo straha nego nekada ranije. Milanovac je bio ranije, da kažem, miran grad, miran po vlast, jer nikad se skoro ništa nije dešavalo, ali sada kada se sve ovo dogodilo u maju, mi nakon toga videli smo da više ne vredi ćutati i izašli smo i, da kažem, mi obični građani i, kao što si rekao, i vlasnici firmi. Dakle, svako je uvideo da treba i da ima mogućnost da kaže da se sa nečim ne slaže. Hvala vam puno što ste bili naš sagovornik. Toliko za sada iz Gornjeg Milanovca. Hvala ti mnogo, Nebojša. Sa tribine Proglasa u Gornjem Milanovcu bio ovo Nebojša Jovanović. Lista Srbija protiv nasilja zvanično je počela kampanju za republičke izbore i to u Nišu. Čelnici koalicije kažu da im je svaki deo Srbije važan i da moraju biti smenjeni oni koji su već jednom bili smenjeni 5. oktobra, a da korupcija, naročito kod državnih funkcionera, mora biti beskompromisno suzbijena, za što su spremili predlog novog zakona. Mi počinjemo iz Niša zato što smo želeli da pošaljemo poruku da nam je svaki deo Srbije podjednako važan. Obićemo celu Srbiju od Niša do Subotice i Negotina do Loznice. Završit ćemo našu kampanju u Beogradu, tamo gde je i počela velika borba za Srbiju
bez nasilja i ono što jeste najvažnija stvar jeste da pošaljemo poruku svim građanima Srbije da smo mi na jednom zajedničkom zadatku. Oni ljudi koji danas treba da menjamo su isti oni ljudi koji smo jedno već menjali. I to je čitava tragedija ovog društva. Znači, prošle su decenije i mi sad opet menjamo i Vučića, i Dačića, i Martinovića, i sve tavete iz prošlosti. Što se Vučića tiče, pa ne znamo se mi od juče, predsedniče. Znamo se mi iz 90. godina kad si jedan za drugim gasio slobodne medije. Moram da vam kažem da su u Beogradu već naši ljudi su već krenuli od vrata do vrata. Dakle, to je pokazatelj jedne vrste snage naših organizacija da mi zaista i možemo, ne tako metaforički da kažemo pokucat ćemo na sva vrata, nego da to zaista i uradimo. Ljudima govorimo da je neophodno i da se oni uključe, da je neophodno da razgovaraju sa svojim kolegama, komšijama, prijateljima, da im prenesu poruku da u Srbiji moramo rešiti problem ogromnog kriminala koji je povezan sa najvećim državnim vrhom, da moramo rešiti problem astronomskih cena koje rastu iz dana u dan. Želimo ljudima da kažemo da je ova koalicija, ovaj tim u stanju i da je moguće da vratimo normalnost u Srbiju. Mi zapravo to hoćemo. Znači, da sprečimo više da na vlasti imamo režim koji upravlja nasiljem, kriminalom i korupcijom. Nulta tolerancija mora biti na kriminal i korupciju. Ja sam danas građanima Niša donela da pokažem spreman evo zakon za borbu protiv korupcije visokih funkcionera po ugledu na Rumuniju. Dakle, oni i za ovo glasaju već 17. decembra, zato što u te dve reči staje sve. U kriminal i korupciju. Vi ne možete da pošaljete dete bezbedno u školu ili na utakmicu, ne samo zbog toga što se plašite da im kriminalci mogu nauditi, već zbog toga što se plašite da će sutra neki korumpirani političar ili policajac da zaštiti tog kriminalca.